Danas je Osnovni sud u Prištini doneo odluku da se za 35 lica koji su uhapšeni 28. juna na Gazimestanu prilikom proslave Vidovdana, određena im je da su krivi, dakle i određena im je mera proterivanja sa Kosova u trajanju od 3 godine, kao i plaćanje novčane kazne u iznosu od 700 eura. U svakom slučaju, svi koji su okrivljeni bili su voljni da se žale, međutim, od strane suda uslovljeni su vraćanjem dokumenata. Ja moram da napomenem da je rešenje suda kojim su im dokumenti prethodno oduzeti glasilo na to da se isti oduzimaju iz razloga kako bi pristupili ročištu i kako je decidivno navedeno, dakle, da će sva dokumenta lična biti vraćena na narednom ročištu kada se budu pojavili pred sudom. Imajući u vidu da se to naredno ročište nikada nije održalo i da je sudija danas samo došla i izrekla presudu bez prethodnog saslušanja stranaka u postupku, mi smatramo da je ovde došlo do velikog kršenja njihovih prava. Ne mogu da kažem pravila procedure, jer ovde procedure nije ni bilo i postupak nije ni vođen, već su sva njihova ljudska prava ugrožena ovim. Dakle, lica koje nisu sa Kosova, nisu im vraćeni lični dokumenti i oni su, dakle, bili primorani da plate kaznu, iako su u presudi imali pravo žalbe u roku od 8 dana i bilo je naloženo, dakle, da se presuda ima smatrati pravosnažnom, odnosno da se isplata im izvršiti u roku od 15 dana od dana pravosnažnosti. Mi ovde nismo mogli da čekamo pravosnažnost jer su u pitanju lica koji su došli na Kosovo na jedan dan, dakle na samoj proslavi Vidovdana, a ostali su do danas, dakle do 1. jula. Ljudi su u istoj garderobi, nemaju ni novac, niti sredstva, niti mogućnosti da ovde ostanu do pravosnažnosti presude ukoliko bi uložili žalbu i iz istog razloga bili su prinuđeni da kaznu plate ukoliko žele dokumenta nazad. Jedan od učesnika je rekao danas da su im dokumenta ukradena i to možemo i u tom smislu da gledamo jer, kažem, ne postoji ni jedan dokument da niti razlog, niti rešenje suda iz kog razloga su im dokumenta oduzeta.